Strah me nešto. Hajde! Šta te strah, brate? Samo skočiš. Ne, cari! Evo je. Šta je, udarila si dole? Da. Ne, seri! Gde si udarila? E, me sprdaš? Ovdje. E, me sprdaš? Ali, brate, ovdje je teško da se pliva. E, znaš? What the fuck? Ovdje je teško da se pliva, brate. Ali se šorc baš cija. Ne, seri! Ne, cari! I pozdrav svima, ovdje je Ćira, dobrodošli u novi klip. U ovom klipu idem sa devojkom da skačemo u more, tako da ljudi, obavezno lajkujte ovaj klip, subscribeujte se na kanal. Znači, ovo će biti kao neki noćni vlog. Kao neki noćni vlog, what the fuck. Noćno kupanje. Noćno kupanje će biti, tako je ljudi, ne znam što se gubi fokus. Što je ovo, brate, nešto kao iz mumije, what the fuck. Nešto se čuje kao iz mumije, iz filma, iz kuće, ne znam, možda gledaju mumiju. Tako da ljudi, gledajte Anđelo. Znači, ljudi moji, sada ćemo, znači sada smo trenutno u Tiftu i sada ćemo da skačemo, ima jedna skakonica ovde, sada ćemo da vam pokažemo tamo gde ćemo da skačemo i tako dalje. I posle ovoga idemo na noćno kupanje, ali to nećemo da vam snimamo zato što jebi ga, brate, neće da bude lepo, razumete? Znači, bit će mrak i ne mogu da vam snimim sve. Evo, čovjek će da me zgazi, brate. Tako da krećemo polako na niže. I sad ćemo da radimo neke lude skokove, da se sprdamo malo u vodi i tako dalje. What the fuck? Ja postao žut, brate. Ne, cari. Ja postao žut. Kameleon, brate. Menjam boje. Znači, evo ga ovde kao što možete da vidite. Znači, tamo ćemo da skačemo. Evo je Anđela polako odlazi na tamo. Znači, ima ovde kao jedna skakonica, razumete? I odmah je velika dubina i mi ćemo odmah tu da skačemo. Tako da, ljudi, lajkujte ovaj klip, subscribeujte se na kanal. Evo je Anđela, samo da je snimim. Cijelo more je moje. Cijelo more je njeno. Znači, ljudi moji, onaj prvi put na moru. Tako da, lagano. Gde ćeš to da staviš? Tu? Najs. Stavit ćemo ovde peškir i idemo tamo da se malo brčkamo, da uskačemo u vodu, da radimo neke lude skokove, da se sprdamo, da se zezamo. Pa ti ako ćeš u šorci skoči? Ne. Au, neću snimati. Znači, neću skidare, ću se napaliti. Tako da ljudi, obavezno lajkujte ovaj klip, subscribeujte se na kanal, brgo svi, znači subscribeujte se na kanal. Inače, jeo sam sad neki hamburger, brate, sa kako se zove, to jest jeo sam... Sada sam jeo neki hamburger sa lukom, znači bolje da me osjećate, bolje nemojte da prilazite da se slikate. Tako da ono, znači sad ćemo da idemo, inače ovu jahticu sam kupio ja, znači poslije ću da vam pokažem, znači ovu jahticu sam kupio ja, poslije ću da vam pokažem, da odemo na nju, da vidimo šta ima i tako dalje. Jesi spremna, Anđela? Spremna. Znači ljudi, ovo je noćno kupanje, malo ovako, kao što vidite, sunce je zašlo. Baš je onako lepo, inače evo ovdje smo u Tivtu, iz razloga jer ima ovdje ova skakonica kao da se skače, razumete ovo ono, a i nema puno ljudi da nam smetaju, da ne udarimo nekog, tako da ljudi, lajkujte klip, subscribeujte se na kanal, obavezno, znači svi se subscribeujte na kanal, copyright, zbog ove devojke, ne cari, ajde Anđela, evo je ona ide, ne cari. Znači, braćo, koliko je sad stvarno lepo da se kupa, malo je onako, nije hladno uveče, ali razumete, manje je stepeni nego preko dana i onda vam mnogo lepše kada uđete u vodu da se kupate, mnogo se lepše osjećate jer je voda bukvalno onako vruća. Šta se mrda? Šta se mrda, bre? Sve. Da, bukvalno jebote, ja tek sad skonto. Ljudi, znači ovo se mrda, znači cijela ova platforma. Kao što vidite, cijela platforma se mrda i mnogo je onako zeznuto. Uuu, what the fuck, brat. Jer je platforma ovako plutajuća, nije, to je na vodi je, razumete, nije fiksirana za nešto. Je ladna voda? Da. Ladna? Koliko? Ajde, Anđela. Šalim se, evo, sad se kurči, ljudi. Znači, ona se sad kurči, evo. Ladna? Stvarno? Ti ćeš me sjebati. Ljudi, znači, ja kad ulazim u vodu, inače, znači, pola sat ulazim u vodu. Kaži. Vino. Jeste, ali nemoj da ideš do dole, možda ima neki ješ. Ješ.
I ovo smo mi kupili, znači ovu jahticu smo mi kupili, ja i Anđela, znači sad ćemo da skačemo i iz nje, a i ovako, tako da ljudi lajkujte klip, idemo na lude skokove, nadam se da vam se sviđaju ovakvi klipovi i da želite još ovakvih klipova, a mi ćemo biti u Srbiji, znači ako želite idemo drugi put na moru. E, znači sada idem ja da probam da vidim kakva je voda, pošto ja sam onako ljudi zimljiv, to i znate iz klipova kad sam snimao sa bazenom i tako dalje, jel se vidi lepo? Da. Ovo nemoj snimati, znači nemoj snimati, ni jedna devojka me neće. A ja bi ga, brate, šta da radim, nisam stigao da obrijam ispod miški. Evo, gledajte i lajkujte klip, šta da radim. Vi znate da sam ja prirodan, tako da lagano. Ljudi, znači obavezno, lajkujte klip, subscribeujte se na kanal. Idu, znači, ludi vlogovi iz Crne Gore. Ali ja kad ulazim ovako, meni sve ovo... I meni se sve mrda. Sve se mrda, brate. Ladna voda, Anđela je... Nije! Škod sam ja ušla. Alalala, alalali. Šorc ti se jedini vidi. Šorc, a? A šta, ja se ne vidim? Se. Vidiš se, ali se šorc baš cija. Ne cari. Ne cari! Brate, ja moram da se nakvasim, brate, meni zima, stvarno ti kažem sad. Alalali, alalala. Brate, šta je ovo? Ovo je stvarno hladna voda. Ja ću se razumijem kaj. Ja ću se udaviti ovdje, brati. Lela, ljudi, vjerujem se koliko se ovo mrda. Ovo se mrda, brate. Lela, ja ću da padnem. Jel smijem ja ovdje da se kupim? Je li možda ima neka ždaja, brate? Šta? Ajde. Ali, brate, ovdje je teško da se pliva. Znaš? What the fuck? Ovdje je teško da se pliva, brat. Ja sam pravio da plivam. Ne, znaš što? Ljudi moji, teško se pliva iz razloga jer se ovo pomera, razumete? I onda malo talasi i onda je malo zeznuto. Tako da idemo malo da uradimo neki ludi skok, malo da se banjamo, kako bi rekli u Niš, malo da se banjamo. Ne, zari. Čim imamo ovo, brat? Dobre, ovo je beton, da se ne polomim, jer brate, bilo. Znači idemo sad da radimo prvi skok, da se vidim lepo. Da. Da vidim. Lepo se vidiš. Ćao, peace out, lajkujte klip. Lajkujte klip. Inače smo došli ovako na noćno kupanje. A što se ova mrda ovoliko? Pa mi smo ga zaljuljali. Ali, brate, ovo se stvarno mnogo ljulja. Brate, ja pijem vrtoglavi. Ljudi, pogledajte ovo kako se ljulja. Znači ovo je stvarno nevjerovatno koliko se ljulja. Ajde, ajde, snimaj me. Znači ljudi, radimo prvi skok, posjeća Anđela. Znači prvi skok, idemo bomba. Znači bomba. Znači ja te imitiram. Noge, ajde, ti mene imitiraš. Znači idemo prvi skok, bomba. Znači noge ovako i bomba. Ajde. Kaže bomba. O, brate. Jel ti to bomba? A? Jel ti to bomba? Jeli? Jel ovo bomba bila ili šta je ovo bilo? Sekirica. Ovo je bilo, ljudi, sekirica. Samo pazi da se ne oklizneš. Ljudi, lajkujte klip, sad će Anđela da pokuša da me izimitira. Ovo ne može niko da izimitira. Realno ti sad kažem. Ajde, znači ajde Anđela. Ti me sad imitiraš. Ajde. Kad ti skočio, ništa ne izimitira. Nema, samo skupiš noge, ajde. Nije duboko. Mislim, nije plitko, ajde. Slobodno. Sra me nešto. Ajde! Šta te stra, brate? Samo skočiš. Ne, cari! Evo je. Šta je, udarila si dole? Da. Ne, seri! Gde si udarila? En me sprdaš? Noge. En me sprdaš? Ne. E, jebote, znači ona od ovoliko more, ona udari, brate, dole. Ja. Šta jao? Šta jao? Si ozbiljno udarila? Da, bre. Au, ona je krvi ide. Ovde. Kle je crveno, brate? Ljudi, vi ne vidite to, ali stvarno je crveno. Izgubila sam gumicu sad. Gumicu za kosu? Da. Koje jebe. Neće da kupimo drugu. Braćo moja, znači idemo sad na drugi skok, da vidimo kakav. Možda uradimo neku zvezdu. To? Zvezdu ovako. Bravo i polovim vrat. Ne znam, braćo, znači uradit ćemo još po jedan skok, pošto kreće ovako da bude malo mračno, razumete? Tako da lajkujte klip, subscribeujte se na kanal, ja ću da uradim još jedan ludi skok. Anđela možda neće. Hoću. Hoću, kaže. Ajmo ljudi, znači Anđela će da snima, a ja radim. Ajde. Ajde.
A u pljuju more širimo ljubav. Znate koju ljubav, ovu virusnu ljubav. What the fuck. Jel se vidim ja, brate? Da, ajde. Vidim se. Znači, idemo još jednu bombu, ja ne smijem drugo, brate. Iskreno ti kažem, polomit ću se. Nisam skakao u bazen, to je su more, nisam skakao 56 godina. Šta ti je? Gle mi nogu. Stavit ćemo ljudi sliku, Anđela se posekla, ali dobro, nema veze. Tako da, nećeš više da skačeš. Ne. Ne skače Anđela više. Stavit ćemo sliku, brate. A ne vidi se. Meni stvarno ide krv. Pa ide, ja ti kažem. Sada sam se ubila, znaš koga me boli? A što si ispravila noge? Nisam. Jer ja kako sam skočila bombu, ja sam potonula dole i noge mi zakačile na kamen. Ali mnogo ti kad, na primjer, radiš bombu, ti se samo ovako i odmah izranjaš, a ne da se opustiš da uđeš skroz do dola. Pa tako sam navikla u bazen. Ja bih ga vraćao propalo noćno kupanje zato što Anđela uskočila u vodu. Skočili smo samo dva puta, jebi ga. Znači, Anđela je skočila u vodu i evo sad hramlja, ne može lepo da ide. Udarila je dole u dno i posekla je nogu. Znači, sad ću da vam pokažem, brate. Na kamen koji ima šiljak. Gledajte ovo, ljudi. I vidite, malo je se nadulo ovde. Znači, kreće da se naduva i da crveni, tako da ne znam na što se mogla iseče, brate, unutra, samo da nije neki limel, nešto, razumete, da se ne, kako se to kaže, da se ne inficira i tako dalje. Sad ćemo da idemo kući da to privijemo, what the fuck. Tako da, ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog klipa. Ako vam se video, lajkujte ga, šerujte, subscribeujte se na kanal. Jest da se ne vidim puno, ali to je to. Dođi, Anđela. Idemo, ljudi, da previjemo Anđelu, to je to. Vidimo se, mogla nogu da polomi, ali šta se radi, jebi ga. Ćao. Peace out.